Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Šen klip. Danas ću vam pokazati nešto nemoguće. Ukoliko želite da naučite ovaj trik, znači da vam pokažem ovaj trik, ostanite do kraja klipa. Rušiš našu ljubav, samo deca osta. Sada svi se pitate koji je ovo trik, tako da, znači, bukvalno izgleda lako za uraditi, ali je bez neke vježbe nemoguće. Tako da krećemo. Desnu nogu i desnu ruku. Ok, znači desnom nogom je potrebno vrtjeti, znači, u krug, a desnom rukom vrtjeti na suprotnu stranu, to jest lijevu. Znači sada vi mislite da je ovo lako, znači pokušajte, vaš mozak će se zbuniti, tako da nećete pravilno uraditi. Znači bukvalno kada sam ja počeo da radim ovaj trik, znači kada sam saznao za ovaj trik, znači bukvalno ja sam ovako radio. Znači krenem i sada znači ili na ovu stranu. I sada kada krenem ovamo drugu, znači automatski se noga zbuni, to jest mozak. Tako da sada ćete vidjeti kako izgleda to. Izgleda iz nekog mog ugla, znači noga ide na desno, a ruka ide na lijevo. Znači idete znači desnom nogom i onda znači radite evo ovo. Znači to je bukvalno, mislite da je lako, a većina je, mislim da je već to pokušala, tako da ok. A ukoliko želite da naučite kako se ovaj trik radi, tražim od vas da sakupite 25 lajkova, tako da kliknite